I evo, imam gošću jednim lepim povodom, naime od danas pa sve do 12. oktobra obeležava se Dečija nedelja. Ove godine je pod sloganom Podeljena sreća, dva puta je veća. I tim povodom sa mnom u studiju ovog jutra Ljubinka Jovanović, predstavnik Udruženja Prijatelji dece Kruševca. Dobro jutro. Dobro jutro, srećna Dečija nedelja svim gledaocima, deci, roditeljima, svima nama. Da, upravo tako. Da. Naravno, mi smo deci neprekidno posvećeni, ali svake godine obeležavamo i Dečiju nedelju, pa na koji način će se ono obeležiti ove godine? Dečija nedelja je tradicionalna manifestacija koja se održava dugi niz godina, a ja kao predstavnik Udruženja Prijatelji dece Kruševca, naše udruženje učestvuje u izradi programa. Kao što sam rekla, Dečija nedelja je manifestacija koja se održava pod pokroviteljstvom UNICEF-a, Ministarstva za rad, boračka i socijalna pitanja i naravno na nivou lokalnih zajednice, sve lokalne zajednice su uključene u realizaciji programa i naravno u svemu tome učestvuju mnoge institucije, škole, vrtići, biblioteka, kulturni centar, da kažem, sve institucije na neki način koje se bave decom i koje imaju odgovornost zajedno sa roditeljima za njihovo zdravo odrastanje, svako što kaže sa svog aspekta. Dečija nedelja ove godine se realizuje pod sloganom Podeljena sreća dva put je veća. Jako lep slogan i Dečija nedelja ima za cilj da skrene pažnju javnosti na položaj dece u kome se danas nalaze. Znamo da danas, da uopšte korona, kao korona je aktuelna i da je ovaj virus uticao na prosto uslove života svih nas i da prosto nas korona malo nas je izbacila iz nekih redovnih, da kažem, dosadašnjih aktivnosti, ali naravno bitno je da smo se mi tome prilagodili i da prosto dok sve to traje da nekako pomognemo da se to da se izađe iz te krize. Što se tiče Dečije nedelje, kao i svake godine, znači mi smo organizovali mnoge aktivnosti tokom cele nedelje kojima želimo da kažem da skrenemo pažnju na položaj dece, da u svim aspektima života i razvoja i da prosto utičemo na to da pomognemo i da poboljšamo život dece u našem gradu, koliko god je to moguće. Mnoge aktivnosti su planirane. Ove nedelje održat će se brojne aktivnosti, ekološke radionice, vaspitno-obrazovne aktivnosti, biblioteka sa svojim, da kažem, prezentacijom aktivnosti. Ja znamo koliko je bitno da deca vole knjigu i da čitaju u ovo vreme kada tehnologija je dominantno, znamo koliko je i to važno, naravno to je savremeno vreme, deca treba da znaju da koriste i kompjuter i telefon i sve ostalo što je aktuelnost danas. I naravno brojne aktivnosti kao što su likovne radionice, literarne radionice, sportske aktivnosti gde želimo da ukažemo koliko je bitno da se bavimo sportom, da nam deca bila što zdravija, a naravno i da ukažemo na brojne probleme koje danas, sa kojima se danas susrećemo, deca kao deca, odrasli, porodicu, uopšte ukupno naše društvo i koliko je važna odgovornost nas odraslih za to kako nam danas deca žive. Znamo da danas i porodice se susreću sa brojnim ekonomskim problemima,
da je socijalno raslojavanje prilično zastupljeno i da je jako bitno da država kao država, institucije različitim programima podrške porodici učini da svako dete ima pravo da ima njegova porodica, da ima neki osnovni egzistencijalni minimum, da ima pravo na jedan kvalitet života, kvalitet vaspitanja, obrazovanja i uopšte u svim domenima života. Naravno, znamo da je prosto iskušenja su danas velika i da je i nasilje u porastu i da brojni su problemi sa kojima se svi mi danas susrećemo i to sve utiče na život i razvoj dece, jer uloga roditelja je izuzetno velika za vaspitanje i za razvoj dece i trebamo prosto pomoći porodici, roditeljima, jer porodica sama po sebi jeste, roditelji imaju najveću odgovornost, ali roditelji očekuju podršku od strane društva za podizanje dece. Vi ste, eto, pričali smo pre nego su se kamere uključile, od 1. januara u penziji, ali ste inače psiholog i dugi niz godina ste radili u predškolskoj ustanovi Nata Veljković i predškolska ustanova svake godine uzima učešće i nizom aktivnosti obeležava dečiju nedelju i pored toga što su oni svakog dana posvećeni deci, svakoga dana nešto novo mališani nauče. Da, veliko je iskustvo, brojne aktivnosti su bile tokom moje dugogodišnje karijere sa decom. Naravno, danas je u vrtiću jako veselo. To je što vrvi od lepih aktivnosti vaspitača sa decom. Posebno tokom današnjeg dana sa decom se priča o bukvari dečijeg prava. Znači, deca treba da znaju o tome koje su im prava, ali koje su i odgovornosti, jer deca treba da se uče i odgovornostima u životu. Naravno, promovišu se pozitivne moralne vrednosti. Deca uče šta je dobro, šta je loše. Već dete do 6. godine već zna šta je ono što je dobro, a šta je loše, da kažem uopšte, loši postupci. Brojne su aktivnosti u vrtićima, naravno, sportske, kao što sam rekla, ekološke, i likovne aktivnosti, radionice sa decom i roditeljima. Naravno, ovo je sad specifično što je korona i što nismo u mogućnosti da prosto organizujemo neke masovnija okupljena, da su mere predostrožnosti mora na prvo mesto da se poštuju, ali naravno da deca budu vesela, da budu srećna, da budu zadovoljna, da im prosto izmamimo osmeh i to je, što kaže, jedan osmeh, jedno zadovoljstvo koje je i za decu i za odrasle. Tako da brojne su aktivnosti, mi smo dostavili vama plan šta će se događati. Da, upravo da, program aktivnosti. Program aktivnosti svakodnevne, tako da neophodno bilo bi poželjno da se to sve proprati i da eto, gledoci da imaju prilike da to vide kako se to odvija i u vrtiću i u školu. Upravo tako. Hvala vama što ste izdvojili vreme i bili gosti jutarnjeg programa, a naši gledalci će već danas u našoj informativnoj emisiji Globus videti kako je obeležen taj prvi dan dečije nedelje, naravno i svih ostalih dana. Mi ćemo izveštavati, bit će tu zanimljivih radionica, poetsko-muzičkih programa, bit će tu i tradicionalna manifestacija pesnički fijaker, trka, deči i osmeh, svašta nešto interesantno, ali već će naši gledalci to videti, a mi svi ovih dana družimo sa vama na svim tim dešavanjima. Svakako, bit ćemo. Hvala još jednom.